Dragi drugari, ćao! Ovaj video vam radim sama i evo, kao što vidite, došlo je vrijeme da se naša jelkica raskiti. Svojevremeno, tamo 30. decembra smo je zajedno kitili, a sada je došlo vrijeme i da je zajedno raskitimo, ali ovoga puta bit će u formi ASMR videa. Zato što nam Stevan spava, pa prosto i mora da bude ovako. Evo, ja se izvinjavam, čuje se čupsi u pozadini. Ovako, najprije ćemo skinuti ove lampice i prenećemo jelku na sto. Ćemo posle raskititi, ostaviti za sledeću godinu. Sa druge strane nalaze se naši virvirci od pre neku godinu i ovo jednog sam ja bila mala. Ovo je mnogo bolje, moćnije. Zatim tu je i vas. Ljokicama.
baš nekav, lepše ovako izgleda. Pored čiznice nalazila se oko jedna tarabica sa čarabicom. Piše Merry Christmas. I unutra je mnogo čokoladni ukras. Razni boja. Sa satansku mašnicu na vrhu. To bi bilo to što se ovih okolnih ukrasa tiče. Ja sam već tu većinu posklanjala. Sad ću vam posklanjati ove dido mrsiće. Zatim prvo skidamo ove lampice. Pošto su se uključuju struju i neki od ovih glomaznijih ukrasa. Da bi lakše mogli da prinesemo jelku na sto, pa nastavljamo. Ovaj medica je presladak, on je tako plišan. I drži jednu jelkicu. Ćao, drugari. I ovaj ću da poskidam od virviraka, oni su baš veliki, ogromni, teški. I sklonit ću ovog velikog dida mrazića, on je baš onako težak i to je u stvari jedno zvonce, da sad ne zvonim. Tako noge mu kao zvone. A posle ćemo tapkati po ovim ostalim ukrasima pre nego što ih spakujemo u njihove kutice. Teško je baš na nju kačiti ukrasa, treba da vam ovaj deo baš bude dugačak.
Kao što vidite, ovi ukrasi su užasno prašnjavi, ali ne od prašine, zbog stajanja, već od ovog belog, što kao što sam rekao, pa da vidite kako je tu sad sve. I sad moram prvo sve da ih lepo pobrišem, pre nego što ih spakujem. Dalje skidamo ove zvončiće od stiropora, pošto i oni imaju neku svoju posebnu guticu. Naravno, sve moram prvo da ih pobrišem, obavezno. Lepo se presijava. To je isto i kolega.
Polako se bližimo kraju, verujem da ste se već do sada smorili. Sledeći su ovako ovaj od stiropora sa ovim razgubenim šljokicama. Zatim ove sjajne jelkice. I za kraj tu su naši ukrasi koje su mi pravile pre 2 godine od testa. Znate već svi njih, evo. Na kraju skidamo njih i stavljamo ih u posebnu kesicu. I imali smo ovako ove pompone pravljene od šećera. Idemo sad mi sve to da spakujemo, pa vam se javljam da vam na kraju pokažem i da to sve lepo izlepimo. I došlo je vreme da napravimo kratku pauzu, baš sam se umorila. To će biti jedna čokoladna lisalica u obliku Deda Mraza. Baš su lepi, Magdalena mnogo voli da ih jede. Još jedan Deda Mrazić u današnjem videu, sve je u obliku Deda Mrazića, Sneškića. Hajde da ga probamo, baš je sladak. Odličan je, baš je ukusan, odlična čokolada. I jedna petica za čokoladnog Deda Mraza. Tamo sam mislila, sve sam završila, kad sadim se ti imamo još jednu jelku. Nikad. Teže, čini mi se, nisam raskitila jelke. Ja slažem, Stevan sve živo uzima i rastura. Ovo je inače Magdalenina jelka, sam čijelku u njenoj sobi, ti kao što znate, ona bela. Evo, na brzinu da idu pokažem pravu krasa. Ovo je ona pravila. Jedan naočare, tu je jedan Sneško, koji je nekada svetlo, a sad više ne, zatim Deda Mrazić koji svira. Isto jedan pingvinčić koji svira, onda ovako ova kao snežna kukla mala, koja je mali Sneško. A tu je jedan Deda Mrazić. Imamo jedno slonce, jednu gitaru od Barbika, gospode bože. Svašta ovde ima. Hajde da napokon je ovo raskitimo, pa vam se javljam. Skidamo ovaj lančić, a imamo i ukras iz Kinder jajeta, evo ga. Ovo, ja mislim, svetli u mraku. Skidamo prvo ovo lanče. Ovo pripada zapravo onom setu sa tri one vrste crvenih ukrasa. Ima svoju malu kutiju. I evo, konačno su sve 4 jelkice raskićene, stvarno sam se baš umorila. Sve smo završili, hvala što ste bili sa mnom, što ste mi pomogli. Nadam se da vam nije bilo dosadno, da ste se to, da ste uživali u ovom ASMR video. Nadam se da će biti uspešan, još jednom se izvinjavam zbog buke koje je bilo u pozadini, što zbog Stevana, što zbog vode i ostalih članova porodice. Tako da, hvala što ste bili sa mnom danas i uopšte hvala što nas gledate i vidimo se uskoro u nekom